Pirot, drugi nosilac, ali s tim da je Pirot raging champs, da su prošle nedelje osvojili titulu, vraćaju se napadi na ovu. Dušan Filipović, Niški ekspres je sa mnom. Kad te gleda neko sa strane, to zvuči kao kad gledaš Novaka Đokovića, ono sve je lagano. Mislim, jeste da su bili mladi momci, ali nema ni tvog jezičića, nema ništa. Ovde si bukvalno, čekao sam da promeniš ruku, da šutiraš. Znači, Dušan Filipović u laganom, evo, izdanju, 5-2. Ovo, hvala ti nam. Na lepim rečima. To je delo bilo, to sam vidio. Mlada ekipa Krupnjak, svaka im čast na dijanomiku turnir za njih. Borili su se momci, mladi momci, mislim da su 18 godina, tako da svaka im čast na turniru. Što se tiče nas, ovaj finale sa ekipom Limana, koja nema potrebe da trošim reči kakva je to ekipa. Tako da idemo malo na predak, pa se vraćamo u brzo. Upravo tako, što je rekao moj sagovornik, Dušan Filipović, stari story vali. Ja bih ti puno sreće poželeo u finalu, a Bože zdravlje da se vidimo opet ovde. Hvala. Sa mnom je bio Duća Filipović, a.k.a. Niški ekspres, igrač Pirota. Dragi gledalci Arena Sporta i ljubitelji 3x3-a, ostanite uz nas, jer sledi nam veoma uzbudljivo finale. Snaga će odmeriti Liman i Pirot, definitivno jedna od najboljih ekipa u celom regionu. Zato ostanite uz Arena Sport i najbolji basket, BG Ligu.